Želiš li da odemo? Petar, jel se to ti pomaknuo? Ok, ne bi trebalo. Ne, idiote! A kaj sad? Aj, samo se prepusti. Dobro, dobro. Samo mjao. Hoću li dobiti sidu? Petar, ovo nije zajebancija. Kaj, pa jel ti djelujem kao da se šalim? Kaj sad opet? Čepi, želiš li da odemo? Wow. Aj, si ti, hm? Peta, što si napravio? Ja sam ga smazal. Ja mrtav. Hrapavi šmrkavac. Bom progledali, ima puls. Nema. Jeli, nema. Pa nema. Ti je normalno da nema jer je duh jebeni. Dobre, kaj bomo sve žinim napravili? Imam jednu ideju. O, sviđa mi se plan, sviđa mi se plan. Plan je odličan. Plan je... A ti... A... Makni se. Ma dobro. Ma, pas, ma. Teka boš ga požugnal po jojcima. Nata, ožive da ja treba ga zatuć. Dobro, stani Petar, ubio si ga opet. Pa dobro, pa kaj sad? Čekaj. Hajmo smisliti šta ćemo s njim. Ajde. Joj. Kaj bomo sad? Svarno moramo smisliti šta ćemo s njim. Petar, moraš se prestati boja. Ne bojim se ja. Nije. Kako se ne bojiš, već ste ga dva put ubio. Pa ti nije do mene, bilo nije. Se... Ne, idiote! A kak da ne bio? Sad ga kupi, idemo na hitnu s njim. Joj, ja ću ga za noge, ajde pati za... Ja ga umim za druge. Teško, aj spusti ga za ono. Ja, u mojoj glavi je to izgledalo puno funkcionalnije. Ajde, Petar, baci ga. Ne znam ga i od njega. Samo još noge. Otkud ti šlapa u auto? Dobro večer. Ovaj, mi smo se igrali Luigi Borda, onako prizivali smo duhova i ovaj nama zišao van. Zišao nam je van, kak bi? Duhom je vrlo. Da, došelje, stvoril se. Kaj je unutra, sin, kaj nosiš, koga to nosiš? Ma duho. Nićete ga. Neće se pomicati. Čete ga vi videti. Kaj se vrlo je? Policija sad nazovi, lijepo. Ajde sad unutra. Možete da zovem policiju? Da. Ajde sad unutra, sad u policiju. Dok, ajmo. Za kaj? Ajde. Za kaj? Policiju, ajmo. Dobro. Policiju zove da... Kako? Da. Da vidimo zajebanice. Kako je zajebanice, sad reci. Nismo vas htjeli uznemiriti. Kako niste? Da. Zvonili ste, dopeljali ste dječka na ramenu, ili tako? Da. To zajebancija ili? Nije. Pa dobro, nije baš. Čekaj, kaj je bilo sve toč? Su prizvali duha i on je kao duh. Jeste to sami smisli da vas je neko nagovori na to? Ne, sami smo. Sami smo... Sam se malo na glavu, onak. Da, malo smo na košini. Ajde, da. Opasan, dobro ste prošli. Osjećam se ko super heroj. Ajde. Aj si ga opet spustil. Aj, zrp. Mi se štuca. Treba ga zatuć. Foj! Foj! Jebe vam mater, posmrljivo Martinu. Foj.